Čolića, zatim New grupa, Kerber, Lepi Sol i tako dalje, ali prvo vi Zverina. To moram da kažem, zbog toga je to, mi smo čak i neki rod ovako. Zbog toga je došao, mi nije se kriv. A on će dalje da nas. Da, ono što je najzanimljivije, ja sam u životu radio na lopati, lovio sam ribu pa je prodavao, a ovo nisam nikad pričao, ako dođeš tebi sad nešto kao pričaš, neko te sluša, to mi je onako malo neobično, ali neka zanimljivost da sam uvijek volio i kao, kad sam bio klinac, a i sada već, da sam sebe pohvalim kad ponešto u nečijim očima prepoznaš, posebno kad neko ima 5-6 godina. I tako dok sam ja sa njegovim bratom pravio prvi svoj band u životu, orkestar u Herceg Novo, dolazio je nekad ljeti, nekad zimi, vole i strašno sam pamtio te oči. Posle nekoliko godina je došao jedne godine i rekao, kaže, znaš, počeo sam da sviram gitaru. I stvarno sam čekao i ja zajedno s njim taj dan da je on ima svoju solo ploču. I došao je taj dan, ali pošto nisam donio ni flašu viskija, ni cvijeće, ni ništa, ja ću da i šamaram malo ove gubne, pa šta mi Bog da.